Da niste da posle rekli smo i predsjedniku Republike. Verujete da vas prisluškuju u Srbiji? Ja mislim da. I zato ponekad u razgovoru sa nekim ljudima izgovorim stvari koje bih volio da im da će se pojave u medijima. I pojave se. Evo mi sad obavljamo razgovor, a tu može napolje da bude parkiran auto koji nas prisluškuje. Zoran Kesić, a ovo je 10. ujedno i poslednja epizoda 24 minuta. Dobro nam došli. Srpske rukometašice osvojile su srebrnu medalju na svetskom prvenstvu i to je svakako veliki uspeh. Bravo! Dobrodošli u zemlju ženskog rukometa i ženskog tekvondoa. Senku na uspeh bacilo je, međutim, iznenađujuće otkriće komentatora Nedeljka Kovinjala odmah nakon trijumfa u polufinalu protiv Poljske. Plasman u finale, obezbeđena je medalja. E, ljudi moji, sad ćemo opet, bojim se imati problema sa Evropskom unijom, koja insistira na borbi protiv korupcije, zato što su naše rukometašice potegle svoje božanske veze i sredile da Deda Mraz nešto ranije dođe u Srbiju i ovom medaljom obraduje narod u našoj zemlji. Kolega Kovinjalo je zaboravio da napomene i da Srbiji prete nove sankcije i bombardovanje NATO pakta, jer Haškom tribunalu nije izručena rukometna ministarka odbrane Katarina Tomašević. Ona je naime optužena za brutalne odbrane našeg gola i zločine protiv čovečnosti nad Norvežankama, nad Korejankama i onim nesrećnim Poljakinjama. Ok, nije lako nadmašiti Kovinjala, jedan je Nedeljko. Preti nam realna opasnost od suspenzije bezviznog režima i nadam se da do toga neće doći. Čekaj. Izgleda da Kovinjalo nije baš pričao na pamet. Svega dan nakon osvajanja srebrne medalje, premijer najavljuje ponovno uvođenje viza. To sigurno nije slučajno. Naravno, plakaćemo kada vize ponovno budu uvedene, ali sada je vreme za slavlje. Veliki uspeh rukometašica motivisaće veći broj devojčica da se bave ovim sportom, dovešće svakako do većeg ulaganja države u ženski rukomet malo sutra i pre svega i najvažnije, Dačić će nastaviti da peva. Kao i svaki premijer, Dačić je tu da preuzme odgovornost za dobru atmosferu na žurci, da se uhvati u koštac sa problemima u izboru muzike, da donese teške odluke iz kog će tonaliteta da zapeva i da preduzme nepopularne mere da ne ispunjava muzičke želje, nego da peva ovo što uvek i peva. Ali ovo nije prvi put da je srpski premijer na braniku nacionalnih interesa, što je, podsjetimo se sada, već učinio u Briselu tokom iscrpljujućih pregovora. Ali ko bi rekao čuda da se dese da se Dačić okane te pesme? Ne, jasno mi je, fenomen One Hit Wonder je od uvek postao. Mili Vanili, ona Lambada, Makarena, sad i ova Dačićeva Miljacka. Ali ljudi, pa ja znam bre neku drugu pesmu. Zna drugu pesmu. Ali bolje da se drži Miljacke, malo manje boli od ovoga. Jao! Samo da ne zapeva i nadodali Nobelove nagrade. Draže mi je da me kandiduje za Nobela nego za Hag. Dobro je da se u Srbiji lepo govori. Vidi se da se druže sa Tačijem, iste izjave da ih umu. Ali je to super veza Srbije. I to bi bila super veza Srbije. Da. Pa dobro, ne mogu sam sebe da hvalim, naravno. Na koliko su slatki? Pa ima Ivice ko će da te pohvali. Ume Vučić kad hoće da kaže lepu reč, nije samo da lomi kvake tamo po kabinetima. Nemojmo.
i nije mu prvi put da te hvali. Sećaš ono, gde je to bilo kad ste isto ovako nešto sedeli i zajedno i odlučivali o nekim bitnim stvarima, a on je baš lepo pričao o tebi. Kad to beše, ne mogu da se setim baš. A takođe ste mi dragi zato što dolazite iz Žabara gde je SPS na vlasti od 45. godine. E. Posle mišljenja Breninog i eksperta za pesmu i muziku Ivice Dačića, ja stvarno nemam šta da dodam. Ali ovo nisam u šali rekao i bez namere da na bilo koji način nešto kažem u Ivici. Ivica jeste veseljak na političkoj sceni, tako sam ga i upoznao. I on zna sve ko dobro peva mnogo bolje nego ja. Lepo, emotivno, evo naše zvezde Vlade, pa baš su se našli. Veseljaci. Na početku emisije čuli ste i sami, prisluškivali smo razgovor predsjednika Srbije Tomislava Nikolića. Ali naravno nismo mi jedini koji to čine. Svako od nas ponekad dođe u iskušenje da čuje malo šta predsjednik priča, što u ostalom i on sam potvrđuje. Verujete da vas prisluškuju u Srbiji? Ja mislim da. A ko vas prisluškuje? E sad to treba da ustanove oni kojima sam rekao da sam ubeđen da me prisluškuju. I zato ponekad u razgovoru sa nekim ljudima izgovorim stvari koje bih volio da im da li će se pojave u medijima. I pojave se. Sada je konačno jasno otkud sve te kontradiktornosti u Nikolićevim izjavama proteklih godina. Jednom ga čuješ, hoćemo veliku Srbiju. Posle toga kaže, nećemo veliku Srbiju. Taman ga lepo prislušneš, kaže, nikada u Evropsku uniju. Sledeći put kaže, obavezno u Evropsku uniju. Čujem ga, pa zapišem, ne mrzi me. Nema rukovanja sa Tačijem. Posle isto to preškrabam jer čovek kaže ja sam se rukovao sa Tačijem. Evo mi sad obavljamo razgovor, a tu može napolje da bude parkiran auto koji nas prisluškuje. Ne, ne. Evo i ja sada dok ovo vama pričam, konstantno imam osjećaj da me neko snima. Ko meni garantuje da sve ovo što sam sada rekao neće sutra biti objavljeno? I evo, ja sada mogu vama namerno da kažem neku glupost, samo da vidim da li će se to sutra pojaviti u medijima. Tipa, lupam, Dačić i Tači predloženi za Nobelovu nagradu. Ili ne znam, ajde, šta bi, zbog tvita o Kurcu Šapić podne ostavku. Ili ne znam, Aleksandar Vučić... Okej, to nije tolika glupost. U svakom slučaju, razumemo u kakvom se problemu nalazi predsjednik Nikolić i s obzirom da znamo da nas u ovom trenutku gledaju najuticajniji ljudi u državi, Vučić, Dačić i Slavko Beleslin, mi apelujemo na njih da pomognu običnom građaninu Tomislavu da se otarasi ovih prisluškivača. Nova godina je. Pomozimo čoveku. Mnogi nam zameraju da se bavimo samo politikom, a zapostavljamo vremensku prognozu. Budale! Lider LDP-a Čedomir Jovanović u svom redovnom meteorološkom izveštaju reći će nam nešto više o aktuelnim vremenskim prilikama. Ja se Vučića ne plašim, nisam njime opsednut kao drugi političari, on je za mene realnost i možemo da polemišemo o tome da li se, koliko to meni lično odgovara ili ne. Samo bi ja to doživeo kao gubljenje vremena. Više uživam u proleću nego u zimi koja me davi svojim smogom ovde u gradu, ali na to ne mogu da utičem. Ja to posmatram kao klimu. Naravno da Jovanović Vučića doživljava kao klimu. Ali ne kao klimu u smislu vremenskih prilika. Kao tropsku, umerenu, kontinentalnu klimu, već kao klima uređaj. Mnogi se plaše klima uređaja. I ako me sada pitate da li se plašim klima uređaja, pa da, plašim se klima uređaja. A i samo zato što nije uređen servis, što nije zamenjen filter, što nije dopunjen onaj, kako zove, freon. Bože. Zanimljivo je međutim da Jovanović doživljava Vučića kao klimu. Naravno, ljudi su od pamtiveka sile prirode i sve ono što ne mogu da kontrolišu pripisivali bogovima i boginjama. I naravno da Jovanović govori istinu kada kaže da se ne plaši Vučića. Nije to strah, to je strahopoštovanje.
kako bi odobrovoljili božanstvo da im podari bolje klimatske uslove, ljudi su mu od vajkada prinosili žrtve. Ali šta će Čeda? Da mu prinese Žarka Koreća kao žrtvu? Da mu podari krdo džipova na blagodar? Da se ritualno popne na Konkagvu? Bos? Čadomir Čada? U svakom slučaju, gospodine Jovanoviću, imajte vere, siguran sam da vas božanstvo klime sada vidi i da će vas uskoro obradovati još jednim prolećem. I da će naredna žetva biti setva će biti blagorodna. Okej, ne mogu ja ove metafore. Ljudi, Čeda je osetio da može da uleti u priču umesto SPS-a i sad se on preporučuje. Kakva božanstva, koja bre klima, hoće čovek u vladu. Jel' tako, Teofile? Od kad sediš tu? Već neko vreme. Dami i gospodo, kad je već tu naš analitičar večeras, Teofil Pančić! Teofile, šta zapravo hoće Čedomir Jovanović i šta zapravo znače ove metafore o proleću i zimi i Vučiću kao klimi? Pa meni to zvuči kao da je Jovanović u romantičnoj fazi. Znaš, kad se zaljubiš pa onda kreneš sa tim prolećem i tim stvarima, tako da je verovatno u pitanju akutni napad ljubavi. I meni se nešto čini, ja sam se setio ovih dana onoga, sećaš se kad su svi govorili Čedo, ženi me, jel to su studentkinje nosile na bedžu. Međutim, izgleda da je procena bila pogrešna, ne radi se o mladoženji, Čeda je tu više u ulozi mlade i sada pokušava da se bolje uda, ali ne znam zašto pokušava da se uda za već oženjenog čoveka. Da, sem toga... Da, i to odvaranje klimo moja, nisam baš čuo za to. Pa to je verovatno u skladu sa vremenom. Ostalom, Čeda pretpostavlja ima dobru klimu u džipu, pa onda smatra da je to kad kaže nekome da je klima, to je valjda nešto. Da, to je mislio, da. To je jedna vrsta komplimenta. Ili je imao dobru klimu nakon kakvi onaj Čedomir Čada. Dobro, vidjeli smo u prošloj epizodi Zorana Mihajlović kaže vreme za izbore. Onaj Nebojša Stefanović kaže vreme za izbore. Vučić kaže imamo pametnija posla od izbora. E sad, Teofile, ko je tu zbunjen, ko je lud i ko tu koga šta? Pa ja sam zadivljen kako su se ti ljudi osamostalili, emancipovali od šefa. Dakle, oni su mu svašta skresali u brk. I Stefanović i Zorana, svi su rekli Vučiću, ajde bre raspiši više te izbore, a Vučić se nekako brani se čovek svim silama koliko god može. Dakle, to je pokazatelj velike unutrašnje demokratije u Srpskoj naprednoj stranci. Ne znam što zamislite o nekoj drugoj stranci, da prvi saradnici sobstvenom šefu stalno idu uz nos i stalno mu govore ajde bre na izbore, a on stalno kaže neću, neću, neću. Dakle, mislim da je to jedna stvar koja nije to zbog toga što bi oni hteli još vlasti, nije to zbog toga što bi oni hteli njemu da se dodatno uvuku i nije, ne daj Bože da on njima govori ajde vi mene podmašujte da imamo izbore, a ja ću kao da se branim još jedan krug, znaš, da otrčim da ne bi ljudi pomislili svašno, ne, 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 to sigurno nije to u pitanju. Mislim da su to su zle glasi. Ukoliko ipak dođe do izbora, čiju izbornu kampanju sa nestrpljenjem očekuješ? Đilasu. Zašto? Pa zamisli tu kampanju, kako će on to da izvede? Ljudi, časna reč, majke mi, ja nisam najgori i najbesmisleniji predsednik u istoriji Demokratske stranke. Ne, ne, majke mi, ja nisam neko ko je tu stranku potpuno urnisao i preti da je do kusuri. Ne, ne, nipošto rezultati koje ja postižem nisu najgori u njenoj istoriji. Ne, ja nisam najveći politički antitalenat koji se ikada pojavio na nekoj bitnijoj stranačkoj funkciji u Srbiji. Ne, ne, časna reč, to nije tako. Dakle, ja ne znam kako drugačije bi mogla ta kampanja da glasi. Pa čekaj, šta ćeš ako stvarno preuzmu tvoju ideju? Pa ja ću da uživam. Reci mi, ima li nam spasa i zašto ne? Pa naravno da nam nema spasa, nema nam spasa upravo zato što stalno tragamo za spasiteljima. Zato što stalno mislimo da postoji jedan čovek, pojedinac, jedan neka jeli nadličnost koja će da nas spase, pa su to nekim ranijim mandatima bili te Milošević, te Koštunica, ne znam, sada smo u Vučić fazi. E, zato nam nema spasa. Dok ne odrastemo i dok ne shvatimo da stvari ne funkcionišu, na taj način nema ništa od nas. Videli smo na početku da neko prisluškuje Tomislava Nikolića. Koga bi ti najviše voleo da prisluškuješ? Pa pravo da ti kažem, teško je zamisliti ko bi tu mogao da uopšte da bude u konkurenciji, jer, pa ne znam, možda Ivicu Dačića. Pa šta da slušaš kako peva preko tebe? Ne, ne, nipošto kako peva, samo to. Dobro, to smo svi čuli više puta, da. Da, ali stvarno... A čekaj, šta misliš, zašto bi neko prisluškivao Tomislava Nikolića? To se ja pitan sve vreme. Ja mislim da je to, kako da ti kažem, to je traćenje resursa. Jer
To je čovek koji 20 i nešto godina govori, nikad ništa nije rekao. Ništa vredno da se čuje, ništa vredno da se prisluškuje. Dakle, to je čovjek koji naprosto nema šta da kaže. Koji je u tom smislu žrtva, Tomislav Nikolić ili taj koji prisluškuje? Taj koji prisluškuje definitivno žrtva. Zamisli taj posao, zamisli taj jad, zamisli dođeš kući s posla i kaže, pita te žena kako je bilo danas na poslu. Ti kažeš, ma pusti, slušao sam Tomu ceo dan. To je, kako da ti kaže, ima jedna knjiga, zove se Užas praznine. Mislim da je Handke napisao kako se... E pa dakle, to je vjerovatno sukus te političke karijere, užas praznina. I zamisli da to moraš da slušaš. U svakom slučaju, ako zaista neka domaća služba prisluškuje Tomu Nikolića, mislim da bi trebalo da te rukovodio se pozove na odgovornost, jer oni traće narodne resurse. Točno. Jer zašto prisluškivati čoveka koji apsolutno niti šta govori, niti šta ima da kaže? Ma to je mobbing kad nekom kažeš slušaj Tomu. Kako da ne, pa mislim. Ja sam odavno napisao da svaki blagosloven je svaki dan u kojem Toma Nikolić ništa ne izjavi. Vajstino, Pančiću. Reci mi, kako ćeš proslaviti Dačićevo dobijanje Nobelove nagrade? Pa prvo ću otići da se ispovraćam, dobro. To je sigurno. To je sasvim sigurno. Jer, ali znaš šta, to se dešava s tom fucking Nobelovom nagradom. Dakle, nju nekad dobijaju ljudi koji su zaista posvećeni miru, šta god to značilo u nekom kontekstu, a nekad je dobijaju i ti neki bivši, jeli, sons of the bitches, koji su u nekom trenutku kao postali dobri, macani i tako dalje, pa su potpisali tamo neki peace agreement za ovo i za ono. Bivalo je takvih slučajeva u prošlosti, pa ko zna, ovaj svet je sve luđi, tako da je i to moguće. Ali nije li malo perverzno da ova trojka, Dačić, Tači i Catherine Ashton zajedno to... Mislim, trojke to ima. Na internetu ja sam gledao to. Pa jeste to. Jedan od zanih žanrova, ali... Sandvič! Ko zna, mislim, ništa... Možda ćemo to izbaciti u montaži, što sam rekao sandvič. 100%, da, da. Pa post je sad. Teofile, svašta o tebe. Pozoveš čoveka, priča gluposti. Dobro. Velika dilema srpskih novinara ovih dana je kako u naslovu spomenuti ime austrijskog šefa diplomatije, a ne biti vulgaran. Jasno pričamo o gospodinu Kurcu. Aha, pa da, da. Pa sad ne znam, nisam ga još stavljao u naslov, ali ako stavim gospodina Kurca u naslov, bit će oni u nominativu i u ostalim padežima. Mislim, čovek ima legitimno pravo na prezime. Nije to prezime gore od mnogih drugih, što da ne? Teofile, ako do toga dođe, želim ti puno sreće sa Kurcem. Hvala. Teofil Pančić! U nastavku emisije gledat ćete kako rešiti najveći diplomatski problem u regionu, prezime Sebastijana, čuli smo Kurca. U našem stalnom segmentu Ta divna stvorenja predstavljamo vam vrstu Đilas. Ali pre toga, ja se reklama ne plašim. Nisam njima opsjednut kao drugi voditelji. One su za mene realnost. Mi možemo da polemišemo o tome da li meni reklame lično odgovaraju ili ne odgovaraju. Samo bih ja to doživao kao gubljenje vremena. Više volim proliće od leta i više volim crteni film od vremenske prognoze. Ali ga, trebaju nam i reklame. I zato idemo na reklame. Austrija ima novog ministra spoljnih poslova i realno niko na Balkanu se ne bi ni bavio njime, jer da se ne lažemo, koga briga za Austriju. Dakle, nikog to ne bi ni zanimalo da čovjek ima neko klasično austrijsko prezime, poput Schmidt, poput Schubert ili šta ja znam, Hasan Begović, ali on se preziva malo drugačije. Gospodin Kurz u Hrvatsku nije stigao kamionom, već avionom. Najmlađeg europskog ministra, 27-godišnjeg Sebastijana Kurca, primila je naša Vesna Pusić. I da, pogađate, Kurca ne bismo stavili u našu društvenu kroniku da nije tako mlad i naočit. A kako je Pusić primila Kurca, zna Lana Vukićević. Cijela zemlja je na nogama, jer je napokon došao i taj dan. U Ministarstvu vanjskih poslova Vesna Pusić primila je Kurca, Sebastijana Kurca, najmlađi europski ministar. Samo 3 dana nakon preuzimanja dužnosti austrijskog šefa vanjskih poslova stigao je u Zagreb, njegovo prvo službeno odredište. Dobar dan, poštovani gosti. Drago mi je da ste došli, moram reći da mi je specijalna čast i veselje. 27-godišnji, talentirani i prema mnogim djevojkama vrlo zgodni Kurz iz Lijepe naše odlazi već večeras. Da, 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 jako smešno, čovjek se preziva Kurz. Urnebesno.
Ovo je pravi praznik za novinare koji sada mogu da iskažu svu svoju kreativnost. Ali ujedno i za političare koji mogu da pokažu koliko su duhoviti. Kad šef austrijske diplomatije Sebastian Kurz dolazi u posetu nekoj zemlji i regiona, malo je naslov nezgodan, kad treba napisati da su ga primili. Rukovodstvo Demokratske stranke zahtevalo je od Aleksandra Šapića da podnese ostavku na mesto generalnog sekretara stranke zbog ovog tvita, što je najbolji dokaz da glupe fore ne mogu da prođu bez posledica. Verujte mi, znam o čemu govorim. Ali hajde da se uozbiljimo. Kako pristupiti problemu prezimena austrijskog ministra Kurza? Šta je ovo? Koliko dugo će novinarima biti smešno da stavljaju k***a u padež? Ljudi, ovo je infantilno. Prestanite s ovim bipovanjem i vi u publici prestanite se smete više. Tom k***u. I da li će bilo koji državnik sa ovih prostora, a svi znamo koliko su neozbiljni, moći da ne umre od smeha kada se upozna sa k***a? I da li će bilo ko od njih na kraju krajeva moći da shvati tog k***a ozbiljno? Dobro, pobogu režija, zašto me cenzurišete svaki put kad kažem čovekovo prezime? Pa šta da radim što se čovek tako preziva? Se k***. Čekaj, sad ste bipovali njegovo ime. Čekaj, da li je moguće da živimo u doba ovakve cenzure i potpunog odsustva bilo kakvog osjećaja za šta se sme, a šta se ne sme majkomu? Ok, idemo dalje. U nastavku emisije, savjetnik Aleksandra Vučića, Alfred Guzenbauer. Guzenbauer. Ok, nećemo to. Ovih dana pojavila se šokantna informacija da je jedna vrsta stavljena na listu ugroženih na teritoriji opštine Voždovac. Isti scenario joj preti i na teritoriji cele Srbije. Tim povodom, u našem stalnom segmentu Ta divna stvorenja, predstavlja vam vrstu Dragan Đilas. Vrsta Đilas odlikuje se perijem žute boje. Ova endemska vrsta živi na teritoriji Beograda i svoja gnezda svija na visokim pilonima. Zbog staništa na mostu, Đilas stupa u simbiozu sa vodenim životinjama. Druge životinje imaju utisak da je vrsta Đilas na sumnjive načine došla do velikih zaliha, koje najčešće raspoređuje taktički na više različitih teško dostupnih lokacija. Vrsta Đilas poznata je i po nametljivom karakteru, pa će, recimo, na sve moguće načine pokušati da drugim vrstama ograniči pristup pojilištima u noćnim satima. Ona je takođe poznata i po tome što je izazvala bes svih ostalih životinja kada je pokušala da kontroliše njihove migracije sa jednog na drugo mesto. Vrstu takođe karakteriše borba za prevlast u jatu i neretki su slučajevi da jedinka Đilasa zbaci dominantnog mužjaka, čime zbačeni postaje počasni dominantni mužjak. Međutim, kada oseti da joj predstoji napuštanje gnezda i selidba u druge krajeve, ova vrsta pokazuje destruktivno ponašanje, oštreći svoj kljun na drveću na kojem je podigla mlade, pri čemu su najčešće na udaru platani. Jato ove vrste sklono je prirodnom smanjenju, ali ih to ne sprečava da veruju da će uskoro imati najveće jato na celom nebu. Dame i gospodo, bila je ovo posljednja epizoda 24 minuta. U ovoj sezoni. Vidimo se u našoj izvanrednoj emisiji u novogodišnjoj noći i s obzirom da ćemo tokom januara napraviti pauzu zbog trežnjenja, molimo političare da se uzdrže od pravljenja gluposti jer nećemo biti tu da ih komentarišemo. Dragi gledalci, ako vam budemo nedostajali, napišite neki tweet, samo pazite kako se šalite. Samo oprezno.